Nastavljamo dalje, poštovani gledalci, u studiju mlad, talentovan i slikar. Dolazi mi iz Klenje kod Bogatića, Milan Zota Ninković. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došao. Hvala, bolje da sam našao. Jesi ti to počeo da slikaš još u pelenama? Pa, počeo sam da slikam, veoma mlad, možda je bio sedmi razred. I onda sam krenuo tako, prvo sam crtao strip junake, ono, čisto je ko dete, ono, zanimljivo mi je bilo. I onda to jednog dana moj otac našao slučajno moje sveske neke i on to kad je pogledao, on kaže moramo, kaže ići, kaže kod profesora nekog da vidimo, da te spremamo. Sad to je jako bilo dobro od njega, zbog toga što kod nas je to umetnost, ono, ne, ljudi su skeptični prema tome i sad kad kaže umetnost nema života, nema hleba i mi krenemo i upišem umetničku, završim umetničku i pisao sam fakultet, završio prvu godinu, tako. Bio sam prvi na listi u Banja Luci, tamo od nas 58. A tako zašto? Ne. Zašto Banja Luka? Pa, ja dolazim iz malog sela, mislim, iz male kuće, porodice. Tako da nemam ja dovoljno para da bi se školao u Beogradu gde je, ili u Novom Sadu, gde je fakultet 2000 evra ili 1800 kao u Novom Sadu, dok je u Banja Luci 350 evra godina. Na duši, ja sam uposadio na budžet i u domu sam i ne koštam ništa, ali opet, Beograd je dosta skuplji nego Banja Luka. Dobro, evo imamo prilike da pogledamo sva što si nam ovdje doneo. Šta najviše voliš da slikaš? Tu su i portreti, tu je imrtva priroda. Pa, slikam sve. Sve što mi ljudi donesu na ruče, ja slikam. Nemam ja, ja sad pokušavam neki svoj stil sa mojim druglićima, abstraktovanjem ljudskih portreta, pejzaža, da stvorim neku svoju priču, ali ovaj, to slabo još uvijek prolazi. Doduše, kad ja to malo razradim, bit će to... Jesi ovo ti ili neko od tvojih, ovaj portret? Ovaj dole, da, to sam ja. A ovaj gore? Gore, gore. Gore, i ovaj dole, dole sam ja, samo što desni nije u raju, uradio sam ga pre 3 godine, pa nije dobar ovaj pravi portret. Koju tehniku koristiš, šta je ovo? Najčešće radim ulje na platno, to najčešće radim. Doduše, radim i akvarele i pastele. Imam dosta, samo pastele te radim velike na natronu papiru, na natron papiru i onda ne mogu da ih donesem, ali... Radim sve, kombinujem, bukvalno. Na tvoju sreću, sve ove slike su već prodate? Da. To je lepo. Samo ova gore nije, jer nju ne prodajem. I ovu dole. Te dve su očeve, to je otac njemu, a ove ostale su sve prodate. Jeste to radi po porudžbini, si radio? Ove dve su rađene po porudžbini, a ovo sam radio za svoju dušu, pa je došao čovjek i izabrao što ima. Imam još kući, ali nisam mogao da ponesem, nemam gde staviti, i ovo je mnogo što sam donio. Jeste planirala neka izložba tvoje ili u Banja Luci ili u tvom mestu, Bogatić je... Pa, ja, da, nisam da. Nikada bio, ali malo veće mjesto. Bogatić je i opština, je li tako? Da, opština. I, pa planiram, ali ne planiram uskoro, ne bar ove godine, možda sljedećem, krajem sljedeće godine, zbog toga što još ja mislim da nije dovoljno to sazrelo u meni, da ja mogu sada napravim izložbu i da kažem, to je to. Moram da napravim jednu veliku seriju slika od kojih ću ih izabrati da to bude ozbiljno, a ne studentski. Ovdje vidimo i mrtvu prirodu, je li ovo negdje tvoj kraj? To je Drina. To je ovaj, slikano je u Bodavincima ovaj, fotoaparatom i ja sam to donio kući i uradio ulje na plat. Znači tako radiš? Da. Pa, fotografišeš pa... Kad imam mogućnosti da slikam, pogotovo kod mene tamo je ravnica, Mačva je predivna. Ja kažem, ja živim u Banja Luci tamo sad već godinu dana i kad sam prvi put otišao to je bilo wow, alo, brdo, tamo brdo vamo, gdje god se okreneš brdo, a ja živim u ravnici. I onda ja kad dođem ovdje, ja onda uzmem štafela i izađem kod me, imam njivu iza kuće ovaj, i onda slikam svoje nešto, ono, da sebi dušu odmorim. Ali, radi mi sa fotografije, mislim. Dobro, i šta kažu meštani i Klenja kad su vidjeli da ti tako lepo slikaš, da je to tako lepo? Pozitivno je bilo, doduše ljudi stalno pričaju kao ne, kao jest to sve lepo, jest to super, kao, ali opet umetnost. O, većina naroda je skeptična prema tome, kao ne može da se živi, ovo ono, ma na kraju ti kao završen, kao diplomiran slikar možeš slobodno da radiš u školi, može od toga da se živi, a ti slikaj za svoju dušu i prodaj, što prodaješ to je tvoje. Tako da, sad ako umetnik u današnje vrijeme misli da će živjeti od umetnosti, to je veoma rijetko i veoma slabo. Znači, nije to baš toliko kod nas razvijeno. Ali da budeš profesor i da prodaješ slike, da ti kane neka 200, 300 evra, 100, lupam, to je super. Dobro, možda nekad nešto da kane u inostranstvu, to se nikad je. Ne zna, možda može odeš malo van granica naše zemlje. E, to planiram sljedeće godine, ali ne planiram da slikam, planiram da radim na brodu, tako da...
moram da skupim pare da se školujem. Ponesi ti četku i ulje i platno, pa da vidiš tamo koliko je njih na brodu, možda ti nešto tamo i prodaš. Pa, poneću sigurno. To se nikad ne zna. Poneću sigurno, to moram poneti. Kada ne slikaš, odmaraš, šta radiš? Pa... Ili stalno nešto radiš? Većinu dana provodim ovako, radim kući, ali uveče, svako večer slikam. Znači, nema dana, ono, kao neraspoložen sam, tužan sam, srećan sam previše, pije mi se, ono. Ja svaki večer slikam, zbog toga što jednostavno tu se odmorim i psihički, i fizički, jednostavno to je meni uživanje, ne predstavljam nikakav problem. Znači, jednostavno opusti se čovjek i radi, da sve od sebe. Jednostavno zdraviji budeš kad se lepo osjećaš, kad slikaš. To ne mogu ja ljudima da objasnim koliko to u stvari prija i koliko je to u stvari dobra stvar. Jel se nude neke devojčice da ti budu... Modeli. Modeli? Jo, eto, slabo. Neće niko da se skine. Neće niko da se skine, hoće da bude model. Mora da se skine. Trebalo bi da se skine, tako? Pa dobro, ajde, barem glava ako neće da se skine. Toga ima. Devojčica. Toga ima. Toga ima. Ali ti bi da se neka devojčica skine. Pa, ak da radim. Dobro, da. Dobro, to je umetnost. Dobro, možda u tvom selu, da. Neće, ali dobro, eto. Velika je naša zemlja i inostranstvo, pa možda i dođeš i do takvog. Samo da ja odem negde, pa lagano ćemo se. Hvala lepo što si bio moj gost, želim ti puno uspeha, dođi mi kad postaneš popularan, nemoj me zaboraviti. Neću. Dođi da pričamo o tebi kao svetski poznatom slikaru. Iz vaših usta u Božije uši. Želim ti puno uspeha, hvala lepo. Puno.